za tebe kažu da si bez dlake na jeziku, ja tebe moram direktno da pitam. Naravno. Za Anitu. Dosta se sad spekulisalo o nekom hotelu, da je ona tamo radila, privodila momke, oni nju kako već. Šta znaš ti o tome? Šta je zapravo istina? Ja sam videla taj snimak po izlasku iz Elite, ovaj, da je objavljen iz hotela. Nisam još uvek dobila informaciju kako je taj snimak završio u javnosti. Da li je devojka radila, šta je radila, ja ne mogu da ulazim u te neke privatne stvari. Očigledno da postoji snimak baš taj o kom sam ja pričala da postoji, jer ja sam to čula, nisam videla. Ovaj, Anita je neko kome ja negde ne verujem ništa i ja sam se izjašnjavala po ulazku u ovu sezonu na tu temu. S tim što ne mogu da kažem ništa loše za devojku u smislu da je radila ili takve stvari kada jednostavno nisam upućena do sitih detalja u to. Čekaj, čula si za snimak, izvini, da, ali da li da si čula poreklo snimka, da li su ti koji su ti pričali možda rekli šta je ona tamo radila na povesti? Poreklo snimka nisam čula i uopšte ne znam kako su neki ljudi došli do tog snimka i jako me zanima, s obzirom da ja poznajem osobu koja drži taj hotel, vrlo rado ću se raspitati na koji način je uzeti snimak iz hotela, tako da sad i mene negde zanima. Da, spekulisalo se dosta o tome u zadruzi, ni tako mi ja apsolutno ne verujem ni jednu reč i ja stojim pri tome, osim što ne mogu stvarno reći neke ruže da kažem za devojku, niti da tvrdim nešto u što nisam sigurna. A da li si ti se čula sa vlasnikom hotela nakon što se pojavio taj? Nisam stigla, ja sam izašla, čuli se jesmo, ali to je sve bilo jako kratko, izašla sam preksinoć, imam prioritete na polju, Irina mi je bila prioritet da se zagrlimo, da se mazimo, čuk se nisam ni raspakovala, tako da u narednim danima ću se sigurno čuti i mene negde baš zanima šta se to dešava sa tim snimcima i šta se to dešava. A da li znaš ko je taj dečko sa snimka? Jesi to načula? A koliko sam ja videla na ovim snimcima ima više momaka. Više momaka. Ja sam videla samo za jedno. Da li postoje nastavci snima? Da li znaš nešto što mi ne znam? ne znam. Ne znam, a i da znam, ne bih pričala na tu temu. Negde mislim da akteri priče trebaju da se oglase. Po pitanju toga nisam neko ko voli da priča negde u trećem licu i ne bih se baš te teme tako lako doticala i pominjala to na taj način. Da postoje ti neki snimci, evidentno je da postoje, a na što ukazuju i na što aludiraju, to mislim da će već javnost prosuditi sam. A kako će Anđelo reagovati kada bude on pogledao te snimke? Prosto nemoguće da ih ne vidi? Pa nemoguće da ih ne vidi, mislim da će zahtevati adekvatno objašnjenje od Anite, s obzirom da je devojka mlada, s obzirom da ne mora ništa da znači da se dešavalo, ali nakon to svega je priloženo što smo videli, se aludira na neke stvari. Tako da, verujem da će tu tek biti rasplata situacije po izlasku, verujem da će i ona kontaktirati osobu koja je izbacila to, tako da verujem da će i javnost biti upućena kroz kratko vreme u svetu. Ali misliš da je ona varala Matoru dok su bile zvanično u braku? Odnosno... Pa, vrlo evidentno da je već potvrđeno da je varala Matoru, nakon tu cijela afere koju imala sa, kako se zove, devojka? Matea. Matea, da. Tako da, pa mislim da je varala. Nikada nisam ni pomislila da je negde bila u potpunosti verna i ja stojim pri tome i tad sam smatrala da negde ne verujem niti ništa i da negde nije Anita koja bi pružila to nešto što je Matora i potrebno, s obzirom da je Matora svojeglava, da nikada nikoga nije slušala, ušla je u odnos, to je brak sa Anitom, kako se završila, evo, vidimo iz priloženog. Ulazak Anitin u odnos, to je vezu sa Anđelom, nisam ništa pretjerano komentarisala, nije bila ni situacija za komentarisanje. Tako da ja mogu da kažem da se Anđelo ponao kao neko ko se i tekako fino ponaša prema ženama, ko ima razumevanja, kulturan i fin dečko, a koliko će se to opstati napolju, vidit ću. Šta ćemo sa onima koji su te vređali? Imala si konkretno svađe sa nekim za drugarima? Da, jesam, imala sam ja dosta konkretno svađa. Šta ćemo sa njima? Pa ja sa pojedinima nastavljam reality napolju. Da, ja sa pojedinima nastavljam reality napolju, nisam neko ko pred kraja realitija može na taj način da spusti loptu. Ja se opet ponavljam, negde ja svoj prioritet nisam našla na ulici i na putu, tako da vređanje do te mere maloletnog deteta i javne pretnje upućenje mom detetu, ja neću ostati na tome sigurno. To su konkretno Ivan i Jelena. Tako je, da. Tužbe su protiv njih podnete, ali imam i neke druge metode mimo tužbi i realitije za njih, tako da definitivno neću odustati.
pa ja sam se našalila i tamo. Vidim da sam dobila tužbu, ali definitivno ćemo se igrati te igrice Ivica i Marica, a umjesto korica od hleba biće bačene kore od banane, ja se šalim. Naravno, i može da shvati to ko kako želi, ali ovaj to definitivno te priče neće odustati, pa ma kako bio. Nakon fizičkog sukoba sa Jelenom, ti si nosila i kragnu u realitiju. Jesam, da. Ali na društvenim mrežama nekako su te osudili što si par sati nosila, posle toga si skinula kragnu i okretala si glavu. E, a kad bi baš udovoljavala društvenim mrežama i cijelom narodu koji tebi je tu zapravo doktor pripisao da zapravo par sati upravo nosiš. Upravo tako, meni je doktor, ja slušam doktore, s obzirom da je Jelena Marinković bila jedina koja je delila dijagnoze svim učesnicima u kući. Stvarno me ne zanimaju mišljenja pojedinih i tih sa mreža, kako i njeno. Tako da lekar mi je prepisao kragnu, naravno da ne moram 0,24 na 40 stepeni da sedim sa kragnom, jel te, da je koristim kada spavam, da je koristim kada baš imam bolove i da je nosim što više mogu. Tako da slušam savete lekara, ne savete društvenih mreža, jer narodu ne možeš ugoditi. Ja pravo da vam kažem, preterano me nešto i ne zanima što misle ljudi sa društvenih mreža. I isti taj narod, negde se narod vezuje za osobu koju voli. Ako te vole, voleće ti kad uradiš i loše, i dobro, i pogrešno, i ispravno, i neispravno. Tako da ko me voli, voli me, ko me ne voli, sva sreća i njima, apsolutno me ne zanima. Negde mi je žao što se neki ljudi eto tako loše osjećaju zbog mene, pa imaju potrebe da me osuđuju na društvenim mrežama. A šta misliš, da li je ova prevara Jelene, na zapravo dogovor Jelene i Ivana, ili misliš da je to iskreno? Ja sam i unutra negde bila osuđena u tom momentu kada sam rekla da ne verujem u celu tu priču. Teoretičar zavera stvarno nisam, negde verujem u ljubavi koja su se dešavala u kući. Što se njih dvoje tiče, meni je to onako jedna isprazna i glupa priča, s obzirom da je čovjek koji u prethodnom realitiju opraštao mnogo gore stvari, počeši od batina, pa auto sa drugim momcima, pa je tu isto postao neki bokser u tom realitiju. Tako da ja negde očekujem njihovo pomirenje u sledećoj sezoni, vraćanje prstena na ruku, s obzirom da sam tako je prisustvovala i bila tu posle njenog fizičkog nasrtaja na mene, kada joj je rekao da sad nemamo više honorara, izlazimo bez para, pa ti vidiš šta ćeš. Doduše, ona je celu tu priču pokušala i sa Samirom par meseci negde pre toga, s obzirom da je sa Samirom nije uspjela i s obzirom da je ustajala u toku emisije, iznosila to da oni nisu u kadru, nisu u temi, da njihova priča neće izaći na videlo, da su već razređene priče u toku. Mislim da su ovo vrlo smišljeno i fino uradili pred kraj realitija i da ovo nije ništa neobičajno za njihov drugi brak koji su imali tih proteklih 5 godina i svega priloženog, jel te? Tako da je njima ovo negde mači i kašalj zarad dobrobiti koje slede u sledećoj sezoni. Ono i tamo jer smo iz priloženog isto imali prilike da vidimo da ona radi za 45.000 dinara. Ne osuđujem nikoga, mnogo ljudi radi za toliki novac. Samo sam htjela da njih malo omalovažim na tu temu, pošto se frljaju sa ciframa, frljaju se sa stanovima, a svi znamo kako je reality dobro plaćen i kako je reality jedan fantastičan posao, kako igra, tako da mislim da je ovo pred kraj reality onako baš sve dobro smišljeno i da je itekako pošlo za rukom. Isto tako mislim i da je se dopao pirat, da njoj i ti izleti u braku uopšte nisu strani i da je to njima nešto negde skroz poznato. Tako da verujem da je i da će Ivan Marinković posle svega isprosti čak i žrtvu. A da li imaš neka To je naš narod, to je svest o narodu, s dužno poštovanje svih ljudi. Definitivno smatram da je ovo jedna velika parodija na eto, nečije živote. Neko ko je loš otac, neko ko je pokazao sve svoje loše kvalitete, neko ko je pokazao da je spreman da vređa i maloletnu decu. Tako da, ako on ispadne žrtva u narodu, onda stvarno treba sve da se okrene onako i da svi postanemo negde jedan Ivan Marinković. A da li imaš neka saznanja, da li su već dobili ponudu produkcije da uđu u narednu sezonu? Nema, to nema niko. To ko kaže da ima takva saznanja, to su budalaštine i to lažu, to su samo moje pretpostavke, naravno, i moja mišljenja. S obzirom da sam 0,24 provela sa tim ljudima unutra, apsolutno već znam i kako razmišljaju i na koji način bi mogli da ostvare to taj ulazak u sledeću sezonu, s obzirom iz priloženog da smo videli da je svađa između njega i Lakića bila taka, fake svađa, jer prosto je nemoguće onako reagovati, a biti u nekoj ozbiljnoj svađi. Pa onda, s obzirom da mu se cijela tema realitija svodila na to, na jedno dete, drugo dete, na vređanje majke, na vređanje dece, mislim da sad konačno negde
ima svoju temu za sledeću sezonu i da je to ono nešto ka čemu je težio, ka čemu je žudio i da iz tih razloga je to sve to napravljeno za ulazak, što ne osporavam, narod treba da ima šta da gleda i narod treba na kraju krajeva negde da podrži, negde da se smeje svim tim istim ljudima. I ja sam uvek za dešavanje jer ja da sam gledala, sam bi takve stvari gledala. Da li bi ti se prijavila za sledeću sezonu? O, nikad ne reci nikad, ja poprilično finog iskustva imam što se tiče ovog realitija. Ja sam apsolutno zadovoljna kako i projektom, tako i uslovima, tako da ja bih svima preporučila ako eto, želi da se prijavi za ovaj realiti, da se i tekako prijavi. Osim novog iskustva, doživeće i mnoge stvari koje u spoljnom svetu nema prilike, jer ne živi se u spoljnom svetu 0.24 sa nekim. Hvala puno. Da li imaš favorit?